Crna nije Ha? Crna nije sigurno. Ne bi cica pipnula. Samo može biti zec, lisica, tako. Bar do sad ništa nije pipnula, pa kod Gorana. Ovdje je srednje zec, vrlo to. Znam, ne vidim sam da je svoj. Koliko kasni cica, ne? Pa šta ću kad je kratko? A što ovaj je mnogo dugačak? Javi se i ona malo 2-3 puta. A? Nije srna 100%. A što ga Maks ugasi sad? Drži. Neka. Raspiće, pa nije lako zeca goniti. Čuj. Ko da je upala u bunar. Živjeli bili. Kreće bi u mapi, nem bunara. Jedan je zec kad ispreskače. Gledaj. Kako ga traži. Ja se jebi ga sad. Hajde, ušao u šumu. Gdje je Makso? Evo ga tamo kod cicu. Ajde Makso. Gdje otišao? Neko ga raspravlja. Je. Ti ne raspravlja se, vratio nazad. Znaš koliko puta potrebi da baš slabo ga goni. Ali to zečice. To zečice iskoče. Ma gdje je Ita? Ja mislim upala u ružeg. Ali ima glas, jeboma. Jedno što ne uzivam da se takmičim. Na ovim utakmicama ga nije to. Kad oni počnu da arlauču. Ana. Da sudija kaže diskvalifikacija, ovo nije gonjenje. Šta ti je rekao onaj što je prodao? Znaš šta je meni rekao telefonom? Kaže, brate, prodajem ga što ne može da se radi lovo krađa s njim. Kaže on... Vraćamo mi to da kjera. Ne. Eto ga tamo. Ali on kaže, on ne goni, brate, on se kaže dera. Eto ga tamo. To ja, pa zez, sigurno, 1.000.000%. Zez. Ali znaš koliko ga je sad jebeno goniti? Sviđeti Marko ima sličan glas. Ovom, Maks, ovom, ovako krupa. Ali cica ga jebe. S ovim njenim čujem. Pištavo. Pištav, lepo. Čuješ na kilometar. Lepo je glas. Ovo je najlepši glas. Pa no, prodora.